štetočino, bez misočiju! Počupam ja i ovu salatu i travu. Kakav je ovo gazda? Ma ne mogu više da se šminkam. Ma ne mogu više ni kafe da pijem. Sad ću da uzmem oglasnik i da tražim sebi posao. Hoću da se zaposlim. Potrebni radnici na njivi. Puff, da li ja znam to da radim? Čupanje korova, sadnica, salate i ostali poljoprivredni poslovi. Juuu, da li je ovo zanimljivo? Ma idem ja da radim na njivu. Valjda su to ove njive. Alo, gazda! Gazda, ti gazda! Alo! Smrzla sam se. Baš je danas hladno, duva vetar. Evo ga, gazda. Dobar dan, gazda. Došla sam za oglas za posao. Kakav posao? Pa došla sam da radim zemlju. Pa je li takva da radiš na njivi? Pa... Šta pa? Ne dolazi se tako na njivu da se radi, nego ovako se oblači, ovako se radi. Bože, svašta. Ma presvlači se u radno delo, ove gumene čizme i ove rukavice. Ja ove čizme da nosim. Kakav je ovo gazda? Šta mi je ovo dao? Kakav je ovo pocepani duks? Kakav je ovo prsluk? Mala, smrdi ovaj prsluk. Fuj. Pala su mu čiste ove rukavice. Evo gazda, jel sad dobro? I šta ćemo sad? E tako. Radnica uvek mora biti zdrava. Biti zdrava. Ajmo mi polako na posao. Treba da se oplevi ova trava oko salate sva. Da čupam. Šta on ono rekao da ja čupam? Salatu ili travu? Ma daj, čupat ću ja sve redom. Šta on zna? Počupam ja i ovu salatu i travu. Jao, neće da se počupa. Jao, udari se. Jel video? Nije. Dobro je. Pa šta je ovo, korov ili salata? Maj, znaj. E, idem da obiđem radnicu da vidim šta je uradila za danas. Pa ne salatu, rekao sam travu. Pa sad ću svu kosu s glave počupati od muke. Štetočino, bez misočiju. Joj Bože. Vi šta mi je štete napravila? Došla da radi, ko po kazni? Jao Bože, ostala sam bez posla. Šta ću sada? Šta ću sada radim? Joj. Ko će me primiti? Ej! Eno tamo neko kreči stavla! Odo baš da vidim da li će da me prime. Ima li koga ovde? Halo, gazde! Gazde! Ej! Zdravo! Dobar dan! Dobar dan. Jel imate posla za mene? Pa ima ako si vredna. A šta se ovdje radi? Pa kreće se ova stabla
voćaka krečom. A, pa dobro, mogu ja to da radim. Izvoli, ovde je kreč, ovo ti je četka, izvoli i radi. Kuku! Hajde, bar da nađem neko lepo drvo, pa da olakšam sebi posao. E, ovo ću. Nisam nikad ovo radila, a valjda će mi ova gazdarica biti bolja od onog. Kako je ono ona rekla? Uzmem četku, pa da je malo istresem. I sad krećem. Ala, ovo prska! Ju, što prska! I onda ovako uzmem i krećim. Ej, pa nije ovo laše, zanimljivo je. Uf. E, sad ću ja da krećem samo ova tanka drva, ma ko će krećiti ona debela drva, proće mi ceo dan. Ovo mi je mnogo lakše. Ja sam se toliko umorila, više ne mogu. Gotova sam. Ovaj rad, ovo ništa nije za mene. Subscribe se na kanal, ostavi jedan like i piši u komentarima da li želiš drugi deo. I vidimo se. Ćao!